Ja sam vam zvao, vi niste hteli da dođete zbog COVID-a. Je li tako bilo? Dobro, došli smo ove godine. A niste hteli da dođete kad je bio COVID? Ja, vaš život je vredniji nego moj, da. Ne, nego ste vi veći evropejac od nas, to me stvarno... Uvek, uvek, onako... u svakom momentu jesam ga dokazao. Dobro, dobro, ali sad bih stvarno... Ja da čutim, ma. Neću da čutim, ovo je dijalog. Ma kakav je dijalog? Čutkuje, ovo je dijalog, ima da se dijaloški raspravlja. Normalno, pa raspravljaj ti sa njima, a nemoj sa mnom da raspravljaš. Nisam ja ovde došao tebi da podnosim račune. Šta vičeš? Ma neću da vičeš. Jel mogu ja da zamolim zakonodavnu izvršnu vlast? Ne dajem ja nikom lekcije, nemojte da me učutkuje. Radi ti svoj posao.